Ministarka Mihajlović kaže da se na sastanku razgovaralo o trenutnim projektima, ali i planovima za narednu godinu. Pored određenih rehabilitacija i rekonstrukcija puteva koji su pre svega regionalni putevi i naravno državni putevi i na jednoj i na drugoj i trećoj opštini, pričali smo isto tako o železničkom transportu, pričali smo o putnim prelazima koje treba da obezbedimo i naravno o nekim problemima koje zajednički pokušamo da rešimo sa samom inspekcijom. Načelnica Pirotskog okruga Dragana Tončić zahvalila se na podršci i dobroj saradnji i rekla da je istočni krak koridora 10 koji prolazi kroz okrug veoma važan za ovaj kraj i da će se završetkom deonice Bancarevo-Prosek izbeći nezgodna relacija kroz Sićevačku klisuru na kojoj je 13 tunela. Zamenik gradonačelnika Pirota Vidojko Panajotović je, izrazivši zadovoljstvo ishodom sastanka, rekao da je sve što je do sada obećano i izvršeno. Što se tiče samog Pirota, recimo da krenem odatle, rekla bih da je mnogo važno što će se već danas nastaviti razgovori u opštini Pirot sa direktorom železnice infrastrukture vezano za obezbeđenje putnih prelaza, vezano za probleme koje postoje na određenoj automatskoj rampi. Mislim da je važno da, pored, znate, kao što sam juče rekla kad smo imali sastanak sa Jablaničkim okrugom, mi radimo naravno velike infrastrukturne projekte, mi radimo autoputeve, ali nijednog trenutka ne sme da se desi da nema dovoljno ulaganja i ono što se zovu regionalni putevi i da nema te stalne veze između jedinice lokalnih samouprava, opština i države na temu infrastrukture, jer nije dovoljno da imamo samo autoput. Direktor Koridora Srbije rekao je da će do kraja godine biti raspisan tender za izgradnju Sopotske petlje i da će radovi biti završeni naredne godine. Predsednik opštine Dimitrovgrad Vladica Dimitrov rekao je da se razgovaralo o problemima i potrebama opština i da je ovo način na koji se radi. Goran Miljković, predsednik opštine Bela Palanka, rekao je da su na sastanku definisane obaveze svih aktera i da je potvrđena dobra saradnja ministarstva, koridora i puteva Srbije i lokalnih samouprava. Predsednica opštine Babušnica Slađana Nikolić izjavila je da će naredne godine početi radovi na rekonstrukciji puta ka Pirotu i puta od Babušnice do Zvonačke banje, što je, kaže, veoma važno za Babušnicu, jer je to način da se rehabilituje banja koja već deceniju ne postoji. Mislim da je važno da će se raspisati već javni poziv za projektnu tehničku dokumentaciju za oba putna pravca, dakle Pirot, odnosno Babušnica, Pirot u delu koji pripada pre svega samoj Babušnici i deo koji se odnosi na Zvonačku banju. Vladi Republike Srbije banje jesu veoma važne, mi smo već pravili projekte ulaganja u infrastrukturu u svim banjama na teritoriji Srbije, pa i vezano za ovu banju i verujem da ćemo sledeće godine imati završenih tih 5 plus 5, odnosno 10 kilometara. Što se tiče Bele Palanke, tu je velika pomoć koridora i direktora koridora i izvođača koji rade na koridoru, kako aktora, tako trejsa, za koje očekujemo da izađe u susret, da sve ono što su negde pokvarili, da tako kažem, na putevima kroz Belu Palanku zaista i poprave i naravno da posebnu pažnju ćemo obratiti i na dva mosta, kako nam je i rekao sam predsednik opštine. Takođe, mislim da je važno vezano za Dimitrovgrad da, naravno, pored opet puteva o kojima smo razgovarali, povedemo računa u narednom periodu i obezbedimo da protok turista koji dolaze iz Bugarske bude mnogo brži i efikasniji. Razgovarat ćemo sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, kako smo i obećali predsedniku opštine, vezano za jedan manji novi granični prelaz i verujem da ćemo tu imati pozitivne informacije. Ministarka Mihajlović je rekla i da je u prethodnih nekoliko godina uloženo više od milijardu dinara u putnu infrastrukturu u ovom kraju, navodi se u saopštenju ministarstva.